Naš najbolji ambasador muzike u Norveškoj, Jovan Pavlović, već nekoliko godina uspeva da u Beograd dovede muzičare sa svih strana sveta. Kao inicijator I vođa projekta Tutti Serbia, koji ima svoje sedište u Beogradu, već nekoliko puta je uspeo da spoji sve nacije muzikom na jednom mestu, I to u Beogradu. I ove godine koncerti su uspeli, ali će se dugo pričati o nadmetanju kuvara. Prijateljstvo između Srbije I Norveške napreduje po mom mišljenju dosta dobro. Mi u organizaciji Tutti Serbia imamo naše muzičke seminare, imamo koncerte, dolaze nam omladina iz zemalja koje nismo imali ranije. Ovo je sjajna prilika da naši mladi muzičari steknu iskustvo starijih kolega profesionalaca, a druženje srpskih I norveških muzičara već ima tradiciju. Ovo je nešto u čemu ja prvi put učestvujem. Bio sam na mnogim koncertima kao I na takmičenjima kuvara. Mislim da je jedno I drugo jako važan sastojak našeg dnevnog života. Nikad nisam bio sigurniji u to da ovo raste u veoma uspešnu saradnju. Muzika kreće, ali I nadmetanje kuvara. Iako osmišljeno zabave radi, kuvari su svoj posao ozbiljno shvatili. Ovo je originalno tradicionalno norveško jelo. Ovo je jagnjeće meso, ali tu je I losos. Jagnjeće meso mora jako dugo da se priprema ovako, skoro 14 sati. A evo jednog tradicionalnog srpskog jela, mada u nešto manjoj količini na tanjiru. Serviramo rolovanu prasetinu, kao dodatak uz nju ovo je hladna, znači bebi I mlada prasetina bez kostija koju smo rolovali, ispekli u rernju, ohladili, tanko isekli. Serviramo je sa salatom od rukole, dresing od sveže grena I pavlake I kao dodatak uz ovo jelo je karamelizovane jabuke sa jabukovim sirćetom, džem od kajsija sa vrganjima I duvan čarci. Sve to zajedno, to je sve onako Srbija na jednom tanjiru. Nismo uspeli da saznamo u čemu se više uživalo u muzici ili hrani, a nismo ni smeli da prekinemo goste za stolom. Uglavnom, čini se da je veselje I za strance I za domaće bilo prioritet. A Jovan Pavlović gleda I razmišlja koga sledećeg već za par meseci dovodi u Srbiju. Jovan je ipak pre svega naš Dasa, koji je dosta dugo tamo, koji ima ženu Norvežanku I koji je veoma cenjen I poštovan muzičar tamo. I malo je bez veze što ljudi ne znaju za njega ovde, ali dobro, to nije prvi put, ima dosta nekih muzičara koji po svetu rasturuju, a ovde ih niko ne zarezuje, ali valjda će se promeniti to. I koliko se stapaju svi ti instrumenti zajedno, iako dolaze sa potpuno različitih krajeva sveta, dokazuju da je muzika jedna u stvari I da smo svi mi isti. Iako u Norveškoj živi I ima obaveze na konzervatorijumu gde predaje, ovde ga jedva čekamo, a on je od onih koji imaju želju da Srbiju u najboljem svetlu predstave u svetu.